Onog realitija ostalo. Šta te brige, idu ljudi kući, jedan manje. Ne plaćam za svakim, za sanjom nisam plakala. Skloni to. Pusti me, Miki, molim te, nervozan sam. Pusti me, ja tebe ne diram kad si nervozan, pusti me. Šta plačeš, jebote, živu. Se ti potresao što je neko ko hoće da ide kući, izaš u kući. Šta je s tobom, brige?